padre. Mucha leche verde, leche cruja, leche cacha, leche laca, leche lupa, leche hey. Cuca, leche crida, leche cuca, leche cupe, leche chosa, leche chuta, leche hey. Fica, leche vrede, leche sede, leche svagia, leche bestia, leche brbia, leche hey. Cuca, leche crida, leche cuca, leche cupe, leche chosa, leche chuta, leche hey. Cinkovici, Žankovici, Mirkovici, Markovici, Aleksici, Anđelici, Petkovici, Petrovici. Kukalići, Krivilići, Trupilići, Kupilići, Čosalići, Čutalići, stop! Pričalići. Dobro mi došli, dragi slušalići, pisalići, maštalići, pričalići. Sigurna sam da i među vama ima nekih pričalića, zar ne? Izvolite, pridružite mi se. Treba poslati poklone svima onima koji ih ne očekuju. Zašto mi je to toliko važno? Šta vi mislite? Tako je. Iznenađenja jesu lepa. Ali to nije jedini razlog. Kada pošaljem poklone nekome ko to ne očekuje, on će znati da ga neko voli i da nije sam. A niko ne bi trebalo da bude sam na Božiću. Danas nam dolazi jedan vrlo poseban pričalić, za kog sam čula da zna sve o Božiću. Hajde da idemo da čujemo njegovu priču. Dragi moj pričaliću, do sada sam mnogo naučila o bajkama koje se dešavaju u oči nove godine, o Deda Mrazu, pomoćnicima, princezama i krcku. A danas bih volila da čujem priču o čudesima koje se događaju na Božiću. Čula sam da baš ti imaš jednu vrlo posebnu i vrlo važnu priču da mi ispričaš. Ali pre toga, mnogo bih želela da znam čemu nas uči Božić. Božić nas uči da ne trebamo da budemo loši, trebamo da se lepo ponašamo, da ne budemo mrzovoljni, da ne mislimo loše drugima i još mnogo toga. A zašto je važno da drugima mislimo dobro? Pa da bi oni onda mislili i nama. Kako bi ti pomagao drugima? Pa, na primjer, ako treba nešto teško da se ponese ili nešto da uradim za njih, da im pomognem u nečemu, da ih utešim. Kako bi ih utešio? Pa ako imaju neki problem, ja bih ih smirio i izvukao sve pozitivne stvari iz tog problema. A reci mi, pričaliću, čula sam za nešto što se zove Božićni duh. Možeš li da mi objasniš šta je to? Zdravo, ja sam Marti, skromni obućar. Po čitav dan sedim u svom podrumu, popravljam obuću i čekam da dođe Božić. Mnogo sam umoran. Ceo dan sam radio. Idem da odmorim malo. Ja meni? Pa ja sam zaspao. U snu mi se javio Bog i rekao da će doći. Jedva čekam da vidim šta će se desiti. Ej, Milojko, svrati na čaj kolače, da se malo ugreješ. Izvoli, Milojko. Thank you.
E, Martine, baš ti hvala. Sagrijao si mi i dušu i telo ovim čajem. Nema na čemu, Milojko, treba pomoći ljudima. O moj Bože, pa ti to dete, ste se skoro smrzli. Izvolite ovaj ogrtač, nadam se da će vas ugrijati. Hvala, dobri čoveče. Ti, deriš te jedno malo. Dobit ćeš poštenu kaznu za svoje ponašanje. O čemu je ovde reč? Ovaj dečak je ukrao moju jabuku iz skorpe. Dobro, dobro, evo ja mogu da vam platim tu jabuku. Ali siguran sam da on više nikada neće krasti. Dobro, pristajem, ali ako mi pomogneš da ponesem ovu tešku korpu sa jabukama, naravno da hoću. Nema ništa od iznenađenja za danas. Bog me je zaboravio. Eno, Milojka, pije čaj sa mnom. I onda žena s detetom, koji sam danas pomogao. Također, i babe sa dečakom. Srce mi je puno, sva me tuga prođe. Hvala, mili Hriste, što kod mene dođe. Srećan sam i zadovoljan, zato što sam danas uspio i drugi da usreće. Ovo je najlepši Božić. Divna priča. A reci mi, Pričaliću, koji je najlepši poklon koji neko može da dobije za Božić? Dub. Da budeš zajedno sa svojom, da budete zajedno sa svojom porodicom, zajedno sa onima koje volite i da uživate. To je najlepši poklon za mene. Eto, čuli smo jednu divnu priču o Božiću i saznali šta je to Božićni duh. Nadam se da ste i vi uživali u ovoj priči koliko i ja. Priču Martin o Božić napisao je Lev Tolstoj za svu decu sveta i dan danas nas podsjeća da je najveći poklon koji možemo da dobijemo darivanje. Tada možete da osjetite pravi Božićni duh i sreću koju nijedan poklon ne može da stvori. Dragi moji slušalići, pogledajte pažljivo oko sebe. Pomozite nekome. Budite dobri i pažljivi. Dajte hranu nekome ko je gladan. Dajte čašu sveže vode nekome ko je žedan. Tako ćete osjetiti pravi Božićni duh. A Pričaliću, šta bi nam svima poželeo ovog Božića? Svima bi vam poželeo da budete srećni, zdravi i da dugo živite. Hvala ti na ovoj divnoj priči. Ne, ne, čemu.